Ćao ljudi, ja sam Nikolija. Ja sam Amna. A vi gledate naš IDJ quiz. Da vidite koliko se dobro poznajemo i koliko dobro poznajemo showbiz. Šta vas najviše nervira kod relja? Ti smo že na timu našlo. Ne smijemo ni da pritisnemo naš. Ja baš ne smijem. Oj, pa malo stvari, možda kad brzo vozi ne sluša me da vozi sporije, zato što se ja plašim. Eto, tavan dovoljno. Koje pesme je Amna pevala u emisiji Medley u IDJ show? Pokaži! Pjevala sam i tvoju jednu, ali znaš koju? U medlijima. U medlijima? Da. Gringo. Bravo. Gringo, manije i... I... To je to, jel? Gringo, manije. Gringo, manije. Ogučio sam ju. Ne, to je kasnije bilo. U medlijima. Geto princezu isto. Da. Dobro je. Strava, ljudi, ovako takmičenje. Znate da je moj takmičarski duh nula. A i nekako je daleko. Nula. Ali volim što je Nikoli ovako takvičarski duh nula i onda kao u fazoni, nešto mi je mrsko, ne moram ja ni da odgovorim, da ja moram polako. Ne moram. To žuri. Ko je radio muziku za pesmu Nema limita? Ajde, znamo ko je. Teodora. Da. Teodora i mislim da je to ujedno i prva pesma koju je uradila ovaj za naše tržište. Prvo po muško. Prvo po muško i beskreno je hvala na tom mom najvećem hitu. Pozdrav. Za sada. Pozdrav za Teodoru. Pozdrav za Teodoru. Kako se zove Nikoli najbolji prijatelj sa javne scene? Stefan Orlić. I miss him. Jesam. Aj, yes! Stefana mi u Njujorku. Ali živi lepo. Srećan sam zbog njega. Volim kako je svaki story u fazonu da neka si otišao, zaslužuješ ovo i sve to kao da sam to, sebi to je ljubav, to je, to je prava ljubav. Budite srećni jer su oni srećni. Da, i feel nema veze što nije tu. Mislim, ništa. Relja, volim te, ali budi tu. Sa koliko godina se Amna prvi put pojavila na javnoj sceni? Pa, I'll give it a try. To su bile jedno drugo takmičenje. 16, recimo. 15. 14. Sa 13. na 14. Oh my da. God! Yes, sir. Sa 13. Wow. Da, 13, 14. Pa ti ja imamo isto godina na estradi. Ejoj! Ja sam s 23 izbacila prvu pesmu, sad imam 33. Pa nisam ja izbacila tad pjesmu. Pa, to pevala je bilo takmičenje. Ludilo. Da, ti od koliko si rođena, ti si na sceni. Tačno. Tako je, da, ono. 10 godina, show. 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 Koliko je trebalo vremena Nikoliji da snimi materijal za spot Ljubi jako? Ajde. Mogu da probam? Ajde. Pa dobro, ona je dugo uvijek u Grčkoj kad ode. Tako da kontam, nije joj trebalo toliko, ali vjerovatno je snimala to nekih 15 dana. Bravo, 20. Okay, kao, aj, poznajem i kako snima TikTokove, trebaju malo vremena, znači bit će 15. Sjeća se, kad sam bila u Grčkoj, znači svaka druga je, ajde, ti si TikToker, evo nas to, ja kao Niki nisam TikToker, kao te, pa ova tehnologija nosi. Šta je bio odgovor u emisiji Kviz kada su gostovali Nikolija i Relja na pitanje ko bolje vozi? Svako je rekao svoje, ona je rekla da sigurnije vozi, a on je rekao da kao... je bolje voziti s njim zato što kao stigne brže i pretiče, bezobrazno pretiče. Rekao mi je da ako ikada se, ne daj Bože, desi neka mini nezgoda, da ću ja biti kriva zbog svog zvocanja. Histerza. Zvocanja pored, ali to bukvalno izgleda ovako. Sjećam se onog sa... Sjećam se onog s navigacijom kad si mu rekla kao... To se čuje, to se bukvalno čuje pozadi ili napred. Užas. Ove, ali traume Reljine. Da. Šta sad kao jadan Relje? Ne, nego od Relje kao. Da, da, dobro, kako ću da dobijem raport posle ovoga? Koliko pregleda ima pesma Prioritet, a koliko Ljubi jako? Pa, Ljubi jako sam skoro gledala, mislim da je već prešla 5 miliona zajedno sa fan videom, što je strava. A Prioritet, je li Prioritet kao samo Prioritet ili EP ispod kože? No. Kapiram da tri pesme... To je skoro izašlo nešto. Da, skoro. Sigurno ima do 3 miliona. Nema.
EP čitav, kao, samo na YouTube. A mislite i Spotify sve ostalo? Pa da, otprilike, tako ne. Klikćite. Šta ste rekli? Klikćite. Slušajte. Gde je sniman spot za pesmu Topi me? Pa jel znaš? Nekako hoće da je dam šans da vidim. Ne, hvala ti, na Hrvatskom primorju. Da, ali gdje? Split. Bravo. Zbog koje estetske korekcije se Nikolija kaje? Zbog grudi. Kao kreni. Zbog grudi, znam da si nešto, znam da se kažeš, recimo za sve se mislim da si izuši čak, mislim da si mi rekla nešto. Ja nisam. Nisam radila. Nisi, nisi ti. Nisam ja. Čekaj. Ali nisi ti ona imala. Ti si imala nos, imala si grudi. Usta sam ovaj, ali to je, to nije estetska. Aha, jeste estetska, ali hiruška. Hiruška. Dobro. Mislim, da napraviš glupost nije hiruška, to su samo fileri, a da popraviš glupost je hiruška. Koju društvenu mrežu je Relja sam sebi zabranio i zbog čega? Twitter. Isto kao ja. Da, Twitter. Pa zbog čega? Zato što nije to društvena mreža za njega. Mislim, dosta je toksična, dosta je negativna, ovi ljudi imaju nije baš nerealno svakakve stavove. Mislim da bi vrlo lako planuo i svašta rekao, a to možda ne bi bilo dobro ni po njega, a ni po čovječanstvu ako bi odvezao svoj mozak ili jezik na Twitteru, tako da nek super je, nek se drži podalje. Šta je Amna izjavila, ko su po njoj bolji frajeri, fudbaleri ili košarkaši? Ali zašto? Pa to nije teško, mislim, ne znam što si izjavila, ali košarkaši. Mislim, da, bravo, ko će još da kaže? Mislim, ja znam. Završit ću ovdje. Mislim, evo, imaš nešto košarkaško na sebi. Imam rodno na majicu. Kako se zove pesma sa kojom se Stefan Šaj predstavio na izboru za pesmu Eurovizije? Od jastuka do jastuka. Malo da se vratim u game kontaž. Gas. Mislim da šta god ona pjeva dobro je, ali ne znam, nisam sigurna da li je definitivno kao najbolje što je mogu predstaviti za sebe. Mislim da... Lijepa je pjesma, nije gaspo, jeste, lijepa je pjesma. Ne, lijepa je pjesma, ali kao... Nemam pojma, tako u isto vrijeme želim odmah da vidim kao šta bi bilo to kad bi me ubio emocijama, kao što je recimo za Ćutaću, ali da je još više kao siguran u sebe i da je još više napredovao u svakom smislu i da možda eventualno napiše nešto baš hvalila, da vidim šta se tu sve krije i dešava. Koja je laganija za saradnju? A ne lagana li samo u pesmi? Nije isti, jer s tobom sam bila baš laga, bila sam kao Niki, evo, izvoli radi što hoćeš. Ona je dolazila po mene. od aerodroma, ne samo od aerodroma, jo, ljudi vi ne znate za ovo. Ljudi, ja sam imamo mi još pasoš zajedničkih prijatelja, reći ću vam. Šta to znači? A ne misliš na Orlića? Ne, mislim na sve zajedničke prijatelje. Pa ovo je mogu da po... Istina, eto, pade telefon. Ali da, moram reći da sam ja... dan pred odlazak u Grčku, izgubila pasoš i nema ga. A danas je pukla guma? Ja nikoli neću da kažem. Danas je pukla guma? Da, danas je pukla guma. Ali ja sam, da, Nikoli nisam smjela da kažem. Ja zovem Relju, pa sam kako da saopštim ovo i šta da radim. Relja je kao, ma naći će se, ne brin se. Ja kao, kako misliš naći će se, ti ćeš doći, naći ćeš mi pasoš, kao izaćeš mi novi. I našao se stvarno pasoš. Ali moment kad je Niki saznala za to, iako je znala da je već nađen i sve to, već sam osjetila kako je kip ti ovako mozak i bilo je u fazonu, uradila sam ti ja check-in, ja dolazim po tebe tad i tad, ustaješ tad i tad, sve što si tu i tu, ne izlazi napolje. Sve da me pozoveš, ja još mi gdje ideš, a ja kao 22 godine imam, osjećam se kao da idem, ono. Nešto sam surovi profesionalac i one, ali ja sam baš tačna, baš sam onako, baš tačna. Da. Ne mogu kažem bolesno tačno, zašto to nije bolest, to je vrlina, ali to me deka naučio, vojnik i tačnost. Trudim se da naučim. Ovo je bio naš kviz. Nadam se da ste uživali i vidimo se u nekoj od sljedećih emisija. Like, subscribe, share. I sve ostalo. Klikćite. Ćao. Bye.